Trčanjem se bavim ceo život. Trčanje me opušta i ispunjava me i smatram da trčanje predstavlja borbu sa samim sobom. Prvo su naši roditelji počeli da se bave trčanjem i mi smo ih pratili na svaku trku i ta ljubav je prešla posle i na nas i shvatili smo da nas trčanje ispunjava. Beogradski maraton pre svega za mene je izazov. Testiram svoje vlastite mogućnosti koliko sam naporno trenirao do sada. A zašto je Beogradski maraton poseban? To je u stvari zato što je pred domaćom publikom i na domaćem terenu i jednostavno sve drage osobe će me ispratiti i upotpuniti taj događaj. Ovo će biti moje prvo učešće na Beogradskom maratonu i to će predstavljati moj najveći izazov do sada i pokušat ću da dam sve od sebe kako bi prestigao njih dvojicu. Pozna se najstarijima najbolje vreme. Da li smemo to da iznosimo u javnost? Ne još zadugo. Ubrzo ćeš i ti pasti. Ko na maraton dođe, taj maraton i stvara.